Nikola Đorđević, grad Vojvodina, 20 godina. 69, aha, ti si 69. Tako je, što ne znam, prvo ne treba mi da dolazi. 69 je Ukeša Radović, Podgorica, 22 godina. Svi dugi dani i duge noći ostaju za nama znaj. Biće nam lakše ako smo... Ostaju za nas raj, bit će nam lakše.